Pa ovako, ja za prvo mjesto ću dati Miljani u odnosu sa Zolom i Bebicom. Zola je prije iskorištavao Miljanu, sada je Miljana koja koristi i Bebicu i Zolu zarad svojih ličnih potreba. Drugo mjesto ću dati MC Alex zbog onog odnosa sa Matarom koji se dešava onda kad smo svi osudili. Stvarno, ja sam to jedna od prvih koja sam rekla, pomislila sam na tebe. Da, Miljana, te neke stvari. Ljudi ustaju tamo, uopšte me ne navode, realno, a šest mjeseci se pričala o tome. Svi smo te osudili za to i sad navodimo, ne znam, Dina, na primjer, niđe veze, realno. To je bilo tad tako u tim trenucima, ja zaista to smatram, za to znaš i sama. Mislim, svi su te navodili, sad te niko neće da te kaže, ali da, realno jeste tako bilo tada, sada nije, tada je tako bilo. I treću osobu ću navesti Marka Osmakčića u odnosu sa Viki, mada i ona je tu isto koristoljubiva, ali eto, on je više zbog tih nekih drugih situacija, tako da eto, to je to. Hvala. Mogu li ja neko naredno vrijeme? Ona stvar izašla na nok posle svega. Vidi da je Zoltan, ja ne znam šta je meni ovo sve trebalo. Milica Veselinović. E, dobar dan svima, dobar dan Mensure. Ovako, prvo bih, treće mesto bih navela Viktoriju u odnosu sa MC Alex. Složila bih se sa Matorinim izlaganjem, baš sam htela da isto, identično to kažem, da iskorišćavaš kada nisi u odnosu sa Markom, tu ti MC Alex za savete, da bude tu s tebe, da priča, da ti pruži svu pažnju. Prilaziš... Ne, ja kad imam drugaricu, moja drugarica je pored mene i kad imam i kad nemam dečka. Bila je rešička dugo vremena tamo, na toj poziciji. Dok ja zbog tebe rešičku nisam. I tako da, Da. Jer si govorio da ti pominjena braka da želi štetu, da ovu donu umreću. Kaj je ustala, rekao da sam ja pitko grešički. Ja sam pogrešila, ali zbog tebe. Aleks, ti mene ne voliš, Aleks, ti sa mnom ne provodim ovo vreme. A u stvari ne provodi vreme zato što si ti u odnosu sa Markom i nikog ne vidiš sem Marka. Pola dana prespavaš, onda ustaneš s Markom, jedeš, spremaš i slično. Druga osoba koju bih navela je Marko Osmakčić. To što i sam si pričao da si sa Viktorijom zbog hrane i zbog tih odnosa. Da. Normalno. I prvu osobu, tu bih se Stefane. Ne bih se složila sa tobom što se tiče toga da si rekao da meni odgovara sve ovo i da sam ja ušla u njihovu priču. Nisam rekao da si ti ušla u njihovu priču. Da meni odgovara njihova priča. Trenutna situacija je tako izgleda. Da, sad bih te ja ispravila. Mislim, nisam se složila tu iz jednog razloga zato što nisam ja ušla u njihovu priču. Ja nisam ni rekao da si ti ušla u njihovu priču. Nego je ona ušla u moju, ona je ovde došla. Tako da smatram da Mina Vrbaški koristi priliku da se opere u odnosu sa Mensurom u kom je bila. Misliš da se opere kod njegove podrške, jel? Ne, kod njegove podrške. Ona sam u sebe da opere za ono što je radila sa njim dok je bila u odnosu. Tiše, ne mene, ajde, sad. Preko mene... Samo ti smej. Znam da sam u pravu pa te malo to pogodilo, ali nema veze, svakako. Neću se nastavljati s njom, dovoljno sam rekla. Tek će da se priča o tome, ali na tomon posla. Ja sam već nju vređala, to što sam vređala, vređala sam. Dovoljno sam rekla, tako da mislim da baš zbog toga je došlo ovde i komentariše naš odnos da je cirkus iz razloga da bi sebe oprala iz njihovog odnosa koji je bio. Hvala. Dobro, znači sad si, okej. Ti folirala dva mjeseca. Dobro, ona je imala pravo da izlaže. Pa se pokazalo. Znači, na prvo mjesto ti je Viki. Ne, prvo mjesto mi je Mina Vrbaški, treće mjesto mi je Viktorija i drugo mi je Osmakčić. Okej, ko je? Evo ja sam. Ko je sljedeći? Posljednji.